Da li gospodin Ruben može da izleči najteže bolesti, neizlečive bolesti našeg doba? Bolesti našeg doba koje se smatraju neizlečivim ne znači da su neizlečive. Da, ima pozitivno rešenih slučajeva zaista najtežih bolesti. Bolesti karcinoma. Mogu ja da odgovorim na to Pa pitanje? ja Igrom čekam slučaja da sam se tu, uključi, znate da. da, vi indirektno. Poštovni gledalci, dame i gospodo, ovo je gospodin Ruben Papija. Da, igrom slučaja je tu. Tu je i on, da. Još uvek ste tu. Ja bih hteo da odgovorim na Molim to. vas. Vrlo škatljivo pitanje. Često se postavlja. Odgovorit ću na osnovu ne samo svog iskustva. Jedna stvar, moje iskustvo, mnoge države, do 95. preko 5000 ljudi. Do sada zamislite koliko je to. Moje iskustvo i moje mišljenje. Prvo, ja ću retko reći, bez obzira na to što sam imao stotine, ja neću reći ja sam izlečio kancer. Kao što kažu svi moji kolegi, dođite kod nas momentalno, ma bezproblemno oni leče kancer. Ja imam mnogo slučajeva gde sam pomogao ljudima koji do sad ne osjećaju bukvalno ništa. Znači, apsolutno normalno ljudi Markeri žive. čisti sve. Sve je okej. Ja čak i u tom slučaju izbegavam da kažem da sam ja izlečio kancer. Objašnjavam zašto. Kancer, po mom mišljenju, vrlo subjektivno, to nije bolest. To je određeno x stanje organizma. I vi imate kancer. I ja imam kancerogene ćelije. To se zna. Čovjek se rodi sa kancerogenim ćelijama. To su pasivne tempirane bombe koje se nalaze u organizmu. Priroda tako napravila. Zato što kad dođe faza destrukcije organizma, preko glavi, ima tamo cele centrove, da ne objašnjavam to sada, ja učim godinama, daju signale i bombe aktiviraju se da bi za neko vreme doveli organizam, ostavimo ljudski faktor, to radi kod životinja i tako dalje, do momenta destrukcije, ili što mi kažemo smrt. Znači, kancer, po mom mišljenju, nije bolest sad. Kad se aktiviraju te tačke, da li se mogu oni pasivirati? Da, uz znanje kako treba reprogramirati bilo šta. Da li je to još uvek moguće? Da li organizam će prihvatiti? Čak. I to reprogramiranje, koliko će da traje? Ja ću vam reći ako je jedan stvarno izuzetan slučaj vezano za kancer. To je jedan moj jako dobar prijatelj, vrlo poznata ličnost, muzičar, koji je nažalost umro, sad ću objasniti šta i kako. Zove mene, to je bilo pre 4 godine, stvarno svetski poznat muzičar. Zove i kaže, supruga zove, Ruben, imamo problema. Petro je to, ne ovde, ne u ovom podneblju. Petro je to, šta je bilo. Znači, on nije imao jednog bubrega već, operisali i vadili su mu i drugi bubreg. To je već fatalna stvar. To je dijaliza svaki drugi dan po 5 sati na aparatima. Uz sve to i on čeka čovek bubrege nove koje trebali iz Nemačke da stignu i dođe moment kad Petar ide kod lekara, svog odličnog druga, lekar sve to pregleda, ne bubrege, uopšte pregleda sasvim bubrege, i on vidi kancer. Uzeli su biopsije, kancerogene ćelije. Ali nikakvih bolova. I prijatelj Petrov, njegov prijatelj, taj doktor kaže, Petar, ti znaš, to je tako. To je moral čoveku da kažeš da zna. Kaže, koliko ćeš mi dati? Kaže, ni 2 nedelje teško. 2 nedelje. Bio septembar mesec 99. I onda oni zovu mene, Ruben, da li može bilo šta da se uradi? Zamislite kako stanje u kući. Normalno, ja dođem, sve to pregledam. Onda sam rekao, kad sam sve na pamet pregledao, kažem, Petar, ovo ću ti pomoći. To nije to. Mislim, sada je dijagnoza pravilna. Promenit ću, ne direktno tamo, tu. Ali ja se plašim debelog creva. Ne sada. Sada je okej. Ja se plašim debelog creva. Plus, ti nemaš 2 bubrega. Zamisli kakav je napor za sam organizam, pa još jako je forsirao organizam, imunni sistem koji inako je padao. U svakom slučaju, ja ću vam reći, Petar je umro za godinu dana u septembru. Kako je umro on? Umro ovako da mi smo se viđali stalno.
supruga njegova kaže, Ruben, ja više ne mogu. Ne on, ja više ne mogu. Cela kuća potpuno u raspadu. Zato što Petar za svoje stanje traži konstantno 24 sata prisutnost. Zbog bubrega najviše. Ja inače sve okej. Nikakvih bolova, ništa ga ne uznemirava, kilaža ista, apetit je tu, sve je okej. Ali kuća je u raspadu. I sada, i onda sam ja pitao sad, šta ti misliš? Hoćeš da dignem ruke? Nek ide svojim tokom. On kaže, ja ne znam, šta ti misliš? Kažem, ako mene pitaš, koliko god je bolno, moj prijatelj, ali ako to je, kao što kaže, sudbinski, ja mogu samo da produžim u svoje znanje, u svoje snage. Ali ja ne mogu čovjeka da zamenim. I on je rekao, znaš, bolje da sačuvam decu. I ja sam digao ruke. Posle 2 nedelje Petar je umrao. Sad, kako ćeš reći, da li sam ja lečio tog čovjeka? Izlečio. Ja sam ga pomagao sam. Da li sam pomogao? Maksimalno što sam mogao. Pravilno. Sad, teško ćeš reći, Ruben će izlečiti čovjeka. I takvih situacija imam jako mnogo. Jako mnogo. Ako ja mogu da mu pomognem, ja ću uvek uraditi. I on ću reći, sad si okej. Obavezno kod lekara. Obavezno na kontrolu. Uvek pre Rubena, kod lekara, ja hoću da znam mišljenje lekara, hoću da znam da si sve uradio. Kod tradicionalne medicine. Nema pomoći kod mene. Posle toga, stalno, koordinacija sa lekarom da vidim kakvo je stanje. Zato što možda ja sam stopirao proces za narednih pola godine, godinu dana, 2 godine. Obično plus minus znam. Ali čovjek svejedno isti. Svejedno organizam živi. To je kao šine, znate, i voz ide po šinama. Ti možeš da ga zadržiš, zaustaviš, ali pravac šina ostaje uvek isti. Eto.